Veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o tome koji je najpopularniji smiley ili što bi Srbi rekli emoji. Pre nedelju dana je bila nedelja smajlija, a moj omiljeni smajli jeste dve tačke sa slovom D, zato što mi je najlakše da ga ukucam, dve tačke D, odnosno držite shift, stisnete dve tačke D i lupite enter. To mi je omiljeni smajli i uvek u porogama ga šaljem, ko se dopisivao sa mnom zna da mi je to omiljeni smajli. E sad, Mark Zuckerberg je izbacio koji je najpopularniji smiley na Facebooku. Po Facebookovoj statistici, najpopularniji smiley ikada na Facebooku! Yeah! Najpopularniji smiley na Facebooku je... Tako je, najpopularniji smiley na Facebooku jeste smiley koji se smeje i plače u isto vreme. Cringe. Ok, ovo je bio mali transfer blama. Saznali ste koji je smiley najpopularniji na Face-u. Ono su što kažu emoji. A mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!